Naš veliki dugogodišnji prijatelj Dragan Milić, kao što je gospodin Gaga rekao, došao je sa svojim Audijem ST, došao, video, pobedio. Pa jeste, ja htio bih samo da kažem par riječi, uvod neki, recimo o mom povratku na trkama. Ove godine, posle 5, 6, 7 godina sam ponovo počeo da vozim, kupio sam taj Audi A4 Super Touring u Italiji i malo još se uvozavam u njem, ali mislim da će to da bude dobro. Ovo je, danas mi je bila četvrta trka i četvrta pobjeda. I danas sam napravio, da kažem, rekord staze, jer je staza skraćena u odnosu na prošlu godinu nekih možda stotinak metara. I ja sam danas bio najbrži i zadovoljan sam. Zato što nisam dugo vozio trke, a možda je i stvarno ovo jedna od boljih organizacija i organizator na trkama, jer sve je bilo u najboljem redu, u jedan minut se startovalo, sudije, publika, obezbeđenje, sve je bilo na jednom vrhunskom nivou, tako da sve pohvale i organizatoru. Meni je lično veoma drago, pošto smo stari prijatelji i dugogodišnji i vozili smo i trke zajedno, veoma mi je drago što ste se vratili na stazu i što ponovo pobeđujete i želimo vama i vašem timu puno uspeha u narednim trkama. I želje da se još neki naši prijatelji stari vrate još da voze. Hvala Hugo, i kao što sam ti malo prije rekao, jedva sam te pozvao.